Evo nas ljudi u drugom delu. Drugi dio jer šta se desilo? A desilo se znači da sam ja ugasio telefon i sad mi se... Nemoj vam ići. Sad mi se bukvalno... Idi gore u ošmaru. Sad mi se bukvalno... Prekinulo snimanje. Ugasio i prekinulo mi se snimanje i sad moram drugi dio. Ali nema veze, to ćete sve vidjeti. Ispričavam se stvarno. I... Ništa ljudi. Alo, ej, od ću ja mogla biti. Evo nas. Ne smo više, znači, odmarati do kućle. Sad to, sad idemo. Ej, ja treći deo nastavljamo tu, da znate. Vidimo se ovdje. Ljudi, odmaramo. Opet odmaramo, ljudi. Da vam. Znači, ovako, da vam kažem nešto. Evo nas. Onaj put trajao jedno 30 minuta. 26, 27. I sad sam ja slučajno ugasio, kad sam izašao sad, da odmaramo i gdje sam ugasio sam i preknule. Ali sad evo drugi dio, ne ja. A u mene će biti 6 dio. Slučajno je vijale, nema veze. Nema znači veze. Ali ništa ljudi, mi kad krenemo vidimo se. Evo je. Evo nas ljudi, evo nas krenuli nazad. Jej. Krenuli smo ljudi. Sad. Šta ima godin? Evo ja sam malo okupio. U koliko si ti sinju zaspio? U dva češć, ti. Jedan, dva, tako. A morao se probuti upit. Au. Teško. Teško sam pisao. Jer zalo mi se desilo ljudi, ali... Hoćemo neći na nastavljati? Hoćemo malo, a da nam leza malo možemo. Inače ljudi, da malo. Nećemo ići na ne velike. A, jesu koga? Mujo, gdje ti je žena? Gori je, kažu. Vidim da su jedne gore. Ova žena Mujo ga. Sjedle. Gdje su obje gore? Pa vidim, nema ih, rekao. Ja ne vidim. Hoću. No, neću. Ništa ljudi, ajde mi se vidimo. Kasnije. Ja. Čitam.